Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Danas ću raditi recenziju serije Squid Game. Neverovatno zvuči, sa obzirom da sam ja neko ko nikada, ali bukvalno nikada ne gleda ništa. To su jako retki momenti kada se desi da ja nešto nekim čudom pogledam. Inače, ja sam neko ko, moram to da kažem, ako znam da će biti hejta, ja nisam gledao ni Harry Pottera, ni Gospodara prstenova, ni bilo šta što je toliko popularno bilo. Međutim, što se tiče serije Squid Game, ja sam dobio toliko preporuka da je to bilo neverovatno. Mislim da sam posljednju seriju odgledao, čini mi se da je to bila Sense8, ili ne, druga jedna, Sense8 nisam završio skroz, druga Dwarf on Black, tu sam odgledao skroz, ovu sam stigao valjda 8 epizoda, Squid Game ima 9, ja sam za jedan dan odgledao 6, drugoga dana odgledao sam 3 i to je meni negde idealno ako bih ja se odlučio da gledam seriju, tako da veliki odmah plus što se toga tiče, jer stvarno da je trajalo duže, ja čisto sumnjam da bih ja to gledao, zato što ja samo kada pomislim da treba da sedim 6, 9 ili 12 sati ispred TV-a, ili ispred laptopa, svejedno, i da ja gledam nešto, meni je to prosto nezamislivo, ja ne mogu, meni to stvara odmah anksioznost kada ja pomislim da ja treba ošto da sedim da nešto gledam. Tako da ja TV ne znam ni da upalim, by the way, kada sam htio da ga upalim pre godinu dana, morao sam da zovem druga na video call, pošto dva daljinska imaš, ono, ne znam šta treba da stisnem, i uglavnom to je bio totalni hit. Uglavnom, TV ne gledam ništa, ali ovo je na Netflixu bilo, ja nemam Netflix, tako da mi drug dao šifru i tako sam ja odgledao Squid Game, tako da Miloše, hvala ti puno za šifru. Pre nego što naravno krenemo sa ovim videom i sa ovom recenzijom serije, obavezno lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal i ako želite možete me zapratiti na Instagramu željko.petričević ili na Twitteru, pošto sada imam Twitter Petričević Ž, odnosno Z, uvek to zeznam, ali nema veze. Ja nisam profesionalni recenzer ili kako se to već kaže, nisam neko ko generalno radi te recenzije i ko je sad tako stručan ili bilo šta. Ja sam običan basic gledalac, tako da ja mogu da dam svoje subjektivno mišljenje kako je to i ja se ne bavim ono kao ja skriveni simboli, to je stvarno ne, ja sam gledao seriju onako prosto eto po preporuci, kao ajde da vidim. Tako da mislim da bi vama značilo da čujete moje mišljenje, naročito ukoliko niste gledali seriju i ukoliko se razmišljate da čujete. Kao što sam već rekao, Squid Game ima 9 epizoda, međutim u samoj seriji imate 5 igrica. Igrice su tradicionalne i jako su zanimljive generalno, tako da ja verujem kada ono klinci u Koreji, da im je to jako interesantno da se igraju tih igrica, kada one naravno nisu ovako surove. Moram odmah da kažem da po mojom mišljenju ova serija stvarno nije za nekoga ko je ispod 18 godina. Mislim da u zvaničnom, ali nisam siguran, mislim da u zvaničnom statementu stoji da je potrebno da osoba ima 16 godina da gleda, međutim ja bih ipak podigao malo tu granicu s obzirom da se baš neke brutalne stvari tu dešavaju. Dakle, imamo 5 igrica koje su glavne, ali u stvari kako dolazimo do tih igrica, to je jako interesantno. Uglavnom, ljudi koji su kao osmislili tu Squid Game igricu, doći ćemo poslije do toga, oni su uglavnom pokupili te ljude, čini mi se da ih je unutra bilo pa skoro 500, u suštini sad ne znam tačan broj i stvarno niti ja znam ono po brojevima kako se ko zove, apsolutno ne, uglavnom ima ih skoro 500 i one su te ljude pokupili na ulici bukvalno ili ono random, jer su ti ljudi bili u jako lošoj financijskoj situaciji i bukvalno njihov život je bio na ivici i svakako oni su se negde sam ja tu našao neku komparaciju, ovo što oni igraju te igrice, ono život ili smrt, bukvalno njima je tako bilo i u real life-u, samo naravno ne baš tako, ali generalno svi su u jako lošoj situaciji. I sad imamo glavnog glumca, i pošto ja ne znam to kako se oni zovu stvarno u seriji niti bilo šta, on ima 4-5-6 broj na duksu i njega su prvog, on je prvi bio prikazan kako ga kupe i kako ga odvode da igra igricu. On je čekao metro na nekoj železnici i uglavnom došao je kao tamo neki dečko koji je kao obučen kao neki business style, bla bla bla, i uglavnom on je njemu ponudio da zaradi neke pare. Sad ja ne znam to koliko u toj njihovoj koreanskoj valuti, ali uglavnom ovaj kao prvo se nešto ne
dečka i uglavnom oni su bacali ono kao papirić, nešto, pa ako se okrene kao papirić na jednu stranu, ovaj je pobednik, ako se okrene na drugu, nešto baš basic neka igrica, kao tapkanje bukvalno, bukvalno neko tapkanje, i ukoliko ti pobediš u tom tapkanju, to odnosno ako taj 4, 5, 6 pobedi u tapkanju, on će dobiti novac, ukoliko izgubi, on će dobiti šamar od tog nekog. Tako da, pošto on nije imao novac da ulaže da igra igricu, oni su se tako dogovorili i uglavnom on je tu nadobijao silne neke šamare, ono je bilo mučno za gledati, međutim on je uzeo neke parice tu i naravno parice ti se oslade i tako dalje, ali usput je dobio i vizit kartu od tog čoveka. I čovjek mu je rekao nešto u stilu kao da može zaraditi mnogo novca ukoliko bude htio da igra igrice i ukoliko se odluči da igra igrice, da mu se javi na broj telefona. On je to pozvao, to je onako dosta robotizovano zvučalo, samo ono kao rekao je ko je, šta je, bla bla bla, i da hoće da igra igricu. Oni su mu samo rekli mjesto i vrijeme da ih čeka, ubacili su ga u neki crni kombi i pustili su gaz da ga uspavaju da ne bi mogao da vidi gdje ide, i uglavnom probudio se na kraju u prostoriji gdje su bili svi ostali igrači, njih kažem skoro 500, sad ne znam tačan broj, napisat ću na ekranu ukoliko izguglam, ali stvarno nebitno, uglavnom oko 500 ih ima, i on se tu budi sa svim njima i u stvari njima tada kreću te igrice, oni tada tek shvataju, u stvari ne shvataju još dok ne krene prva igrica. Prva igrica je Green Light, odnosno kao bukvalno kao semafor, međutim to je ona čuvena lutka i svi ste sigurno vidjeli tu lutku, bukvalno je svuda na internetu, i peva onu jako, jako interesantnu onu pesmicu, onako dečju neku pesmicu, i to je baš kažem njihova tradicionalna igrica koju su oni igrali ono, u vrtićima, u zabavištima, u školici i tako dalje, na ulici, i uglavnom igrica je morbidna da nema dalje u toj njihovoj, jel tako, u produkciji, da kažem, kako su osmislili ti koji su kao smišljali te igrice. I uglavnom oni ulaze u neko dvorište koje je ograđeno i tu stoji ta lutka kod tog drveta, i ona dok peva tu pesmicu pokolako šta god, i onda ona kada se okrene, oni moraju da stanu, i ukoliko se pomere dok ih ona vidi, pošto ona umjesto očiju ima dve kamere koje, to je bilo hit, to su bili mimovi svuda na internetu, ima dve kamere koje idu levo i desno, i uglavnom ona ako njih tako opazi da su se oni pomerili, postoje kao puške neke sa strane koje su, jel te, u tom dvorištu, i bukvalno ili pištolji šta god, i ubijaju te igrača koji su se pomerili. To je bio šok za sve njih, za svih tih, kažem, skoro 500 igrača, jer oni nisu znali da će oni tu ginuti. To je glavna stvar, njima niko to nije rekao. Međutim, oni su njima rekli, na početku još igrice, oni su morali da potpišu kao ugovor, bukvalno, gdje oni ne mogu da odustanu od igrice, gdje ne znam, bukvalno ono term of use prihvatili, i uglavnom u toj igrici stoji jedna stavka, to je da oni mogu da prekinu tu igricu, ali ukoliko se većina složi da se igrica prekida. Uglavnom, kažem, kada su se oni uspaničili, pošto oni su masovno, tu su počeli svi da trče, da beže, međutim lutka to skroz izignorisala i ona je pevala pokolako i polako ih skoro se poubijala. Naravno, ostalo je još tu dosta njih koji su uspeli, koji su nekim čudom uspeli da se skoncentrišu i da dođu do kraja, koji su preživeli, i uglavnom to je bila prva igrica i ostalo im je tako još 4. Njih je tu uhvatila totalna panika, oni nisu znali šta da rade, i čini mi se da su oni odmah posle te prve igrice odlučili da glasaju, i uglavnom igrač broj 1, igrač broj 1 koji je deda, koji je baš onako, on ima kao neki tumor na mozgu, dosta je star i tako dalje, i on je kao imao tu oznaku 1, on je na kraju, njegov glas je bio presudan, pošto je bilo 50-50, to je malo ono bilo kao je baš je sad 50-50, međutim ajde kao opet, ipak je film, serija, ne može sve da bude kao, da, kad kažem film, serija, bukvalno kad gledate celu tu seriju, onako dođe kao neki film, u suštini kao koji malo duže traje, i uglavnom njegov glas je bio presudan da oni završe igricu. E onda su oni njih sve tako popakovali u te kombije i poizbacivali ih na ulicu. Tada je upoznao taj, što ja njega zovem Chang Li,
po onoj pesmi je Nicki Minaj, ali uglavnom to je, on je 456, čini mi se, to je taj glavni igrač, ali ja ću ga verovatno u ovom videu zvati Chang Li. A drugu devojku, ona je bila 67, ona je glavna glumica, ja nju zovem Suzuki. Znači, ne znam zašto, ja sam im tako izmislio imena, inače imam tako tendenciju da izmišljam neka imena, tako da nebitno, ja znaćete na koga mislim, 456 je Chang Li, Suzuki je 67. I uglavnom, oni su se upoznali pre toga, kada je on neke pare dizao na banci, nemam pojma, i uglavnom oni su se sudarili, ona je valjda uzela te pare ili šta već, i uglavnom on ju zna kao lopova u suštini. Međutim, sad ona je stvarno predivna bila, i ja stvarno ne znam sad kad vratim film da li ona njemu tada stvarno uzela taj novac ili nije. Izgleda da jeste, da ga odžeparila, ali njemu ispalo. E, uglavnom oni su njih tu izbacili. I sad moram samo da se vratim na početak, koji je to profil ljudi. Pošto ti svi koji su glavni glumci unutra i koji su predstavljeni, o kojima znamo nešto, naprimjer ima onaj nadrndani, što je kao akademski građanin, on ima 200... Gde mi je... On ima valjda 212, ja sam ovdje napisala čak i notes. Čekaj da ga nađem. 218 mislim da je on, taj kao akademski građan, ja ga zovem uglavnom profa, ne znam zašto profa, iako nije profa, ali whatever, kao on je završio fakultet i onda ono ima ogromna očekivanja od okoline i tako dalje i sve to, međutim on je ono u dugovima, ne zna se koliko je u dugovima, tako da je samim tim i on u toj igrici. I uglavnom svi oni imaju jako tužne priče, ta 6-7, odnosno Suzuki, ona, njeni, bukvalno ono, njen brat je u onom domu za nezbrinutu decu, ona mora da nabavi pare ne bi li ga izvukla. Uglavnom, strašno, strašno, strašno. I kažem, znači njih su, oni su prekinuli igricu, izbacili su ih na ulicu i poslije nekog vremena oni su ih ponovo pozvali da dođu da igraju tu igricu. Nebitno, sada ne dužim priču, da vam ispričam baš svaki detalj. Uglavnom, oni su pozvali njih da igraju tu igricu i oni su se vratili, i to se vratili, ja mislim da su se svi vratili bukvalno. Sad ne znam tačno, pošto kažem, bilo je tu njih skoro 500, a od tih 500, verujte mi, 10 je igrača bitno i cijela priča se vrti oko njih, a ovi ostali su maltene statisti i verovatno su glumci statisti. Uglavnom, uglavnom oni su se svi skoro vratili tu, barem svi od glavnih glumaca. Glavni glumci koji su u seriji, to je taj igrač broj 1, to je taj deda koji ima tumor na mozgu, zatim Chang Li, odnosno 456, koji je glavni, onda imate 67 Suzuki, onda imate jako interesantnu onu ludaču Lujku. Ona ima broj, čekaj da vidim da li sam to zapisao, možda by chance. E, ona je 212, valjda, čekaj, ona je 212. A ova je 218, ona je da profa, ona je 212, da. Ta Lujka, imate onog nadrndanog, onog mrguda, njegov broj sam zaboravio, to nisam zapisao, ali mislim da je 100, 101 valjda. Mislim da je 101. I uglavnom imate tog kao profu, odnosno akademskog građanina, i imate još par nekih glumaca, eto, koji se tu kao vrte, ali nisu baš još toliko, nisu toliko bitni. Bili su to oni muž i žena, oni su bili specifični. Bili su specifični po tome što su kao muž i žena zajedno učestvuju u toj deadly igrici, da se bukvalno ono zna da će neko morati od njih da umre. Uglavnom, poenta je toga da samo jedan može da preživi i da pobedi. I uglavnom, poenta je da za svakog igrača koji umre, odnosno koji pogine ili šta već, oni dobijaju ogromnu neku svotu novca, tako da postoji ogromna neka kasica koja se spušta sa plafona i unutra je gomiletina nekih para. I uglavnom oni svi se bore, jel te, za tu glavnu nagradu, za taj novac, što je meni neverovatno, ja ne mogu da verujem. Ja razumijem da je neko u lošoj finansijskoj situaciji, sve to, ali mi je opet neverovatno, ono, mislim, normalno to je serijal, ajde pričamo kao da je to stvarno, jel? Opet mi je neverovatno da neko baš, da je baš neko spreman toliko da rizikuje živote za novac. Mislim, meni je to stvarno neverovatno, i da su oni svi unutra i da su oni znali, pogotovo ovi koji su se vraćali, da će bukvalno jedan preživeti. Meni je to haos. Druga igrica je bila ono sa onim kolačićima. Uglavnom, oni prave te neke kao šećerne, od šećera i meda, valjda, te kolačiće. I uglavnom, da ne dužim priču, imali su
Zvezda, trougao, krug, kišobran i ne znam šta još kao oblike i morali su to da taj oblik uglavnom da izdvoje taj oblik iz tog kolačića, a da ne slome kolačić, ukoliko slome takođe umru. I tu se meni na primjer dopalo kako ova iritantna onom njenom mrgudu, što ja kažem, pomogla mu je, bukvalno mu je dala savjet kako da se onim upaljačem onako zagreje onu iglicu da to buši. I uglavnom ona je tu već pokazala, ona je jako iritantna bila, ali u suštini ja mislim da nije ona baš tako iritantna generalno, nego prosto nije to bio nekako kao odbrambeni mehanizam, s obzirom da je ona kapirala da je ona, da je ona vrlo slaba, nemoćna, nije znala šta je čekao u toj igrici i ona je htjela da se nekom klanu pridruži, ili tako, i ona je prvo napucala na tog mrguda koji je tu kao bio nešto opasan, koji by the way, on je ubio nekog lika u spavaćoj sobi i ono kao svi su očekivali da on bude sankcionisan, međutim ne, oni su dobili novac za tog igrača kao da su igrali regularnu igricu, pa je čak posle nastao i karambol i tako dalje. To je bilo katastrofa, ali ajde da vam sad baš ja ne pričam sve, ja ću vama svakako prepričati celu seriju, što ja znam da će neki da budu u fazonu kao što nam pričaš, ne hoćemo da gledamo, ok, ko hoće da gleda, nek ide da gleda, ali ja volim da znam šta će da se desi, ne znam za vas. Uglavnom, ona je da bila tako iritantna, ali ona je pomogla ovoj Suzuki da istraži, pošto ona je otišla kao u WC, za njom je otišla Suzuki i ta Suzuki je htjela da vidi kao šta se sve okolo dešava i tako dalje, i ona je htjela da uđe kroz ventilacioni otvor gore, i ta se pravila kao ta iritantna da vrši nuždu, onda bi se vrištala kao izađi, bla bla bla, jer su ispred čekali stražari, a u stvari je kupovala vrijeme da bi ova devojka istražila, tako da ne mislim ja da ona loš karakter, nego da je ona prosto, eto, trudila se na sve sile da što duže ostane u igrici. U toj drugoj igrici su, dakle, dosta njih je opet tu poginulo, to je bilo strašno. E sad, normalno, tu su već igrači svi znali da će oni ginuti, ali to nije nimalo smanjilo tenziju, zapravo bilo je napetije i niko nije znao šta može da se očekuje. Prije te igrice oni su dobili, to je zanimljivo, oni njima kažu kao odaberite oblik koji ćete, i oni odaberu kao oblik, a niko ne zna šta će s tim oblikom. I samo ono kao neki biraju kišobran, a u stvari znaš koliko je bilo ono teško da izbockaš onaj kišobran da bi preživeo u stvari. Tako da je to bilo katastrofa. Treća igrica je bila Vuča konopca, gdje su oni morali da naprave klanove, odnosno da se podele u timove i da vuku konopac preko nekog mosta koji je, znaš koliko je visoko, kako sam vam rekao, možeš pogotovo ovaj moj mikrofon pošto sve skuplja. Uglavnom, oni su se podelili u timove, jedva nekako, tu je isto bila ova interesantna, ova iritantna, pošto su nju je taj njen odbacio, jer ona se s njim seksala i tako dalje, kao mislila je da će on nju da zgotivi, da ne bila ona bila u njegovom klanu, međutim on je nju odjebao i ona je jadno tako bukvalno ostala bez ikoga, međutim nekako je došla u ovaj klan. Čini mi se da je bila to, jeste da, u tom kao glavnom klanu gdje su Suzuki 4, 5, 6 i 1, i uglavnom oni su vukli taj konopac, podelili su se i stoje na tom visokom mostu i zapravo je fora, njima su ruke vezane za taj konopac i ukoliko ti njih prevučeš, jel tako, oni svi padaju s tog mosta, taj protivnički tim, svi padaju i bukvalno poginu, razumete, pošto je to ogromna neka visina, to je bila strašna sve scene, jezivo, onako, raspadnute lobanje, krvne sve strane i tako dalje, jer tu, ja mislim da ih je bilo, ne znam, možda po 6-7 u tom 8, da vuku konopac u isto vrijeme, jer kažem, zamislite, stoje dve strane, ovdje jedna, ovdje druga, ovdje je taj konopac, i oni bukvalno vuku, ovdje su te litice i samo fras, ovi padnu, razumeš, kad ih ovi prevuku. Tako da, to je bila baš strašna igrica. Sljedeća igrica je bila, sad ne znam u kom momentu se tačno desio taj masovni pokolj u sobama, pa su oni čak držali stražu na kraju, onako da stražare, jer su se, kažem, podelili u te neke klanove bili, pa su držali čak straže dok spavaju. Ja sve vrijeme pričam da je bilo pet, uglavnom šest igrica je bilo. Čekaj, ako je bila, znači prva igrica je bila sa lutkicom, druga je bila Dedo Kolačić, treća je bila Vuča konopca, pa je bila igra klikerima,
Stakleni most i Squid Game. Pa dobro, ajde da kažeš, pet je bilo ovih do finala i šesta finalna Squid Game. Ovaj, nebitno. Uglavnom, stvarno ni bitan ni redosled, u suštini svaka je bila bukvalno jednako morbidna. Uglavnom, sljedeća igrica je bila igrica klikerima i tu je bilo meni emotivno baš, na primjer, zato što oni su se podijelili i njima su rekli da se oni podijele u parove i naravno, ne znam, na primjer, oni koji bi tamo, čekaj, da li je to bilo muž i žena? Pa da, oni su bili par, onda ne znam, par je bio ovaj Chang Li i bio je sa ovim dedom par, oni su se kao starta zgotivili. Suzuki je bila sa nekom jako, jako simpatičnom devojkom, ovaj, međutim ona je bila nebitna do tog momenta s njom, onda onaj debeli je nekog tamo random iz njegovog klana, onaj Mrgud, onda uglavnom ta iritantna, ona što sam je pominjao ranije, ona je kao ostala bez ikoga i oni su došli, oni gardovi, i nju su odveli bukvalno i svi su mislili da ona kao umrla, mislim da i ona mislila da će umreti i uglavnom oni su otišli da igraju te klikere i uglavnom poenta je bila da vi uzmete protivničke klikere na bilo koji način, nisu morali nikakva specijalna pravila, nego eto da osmisle neka svoja i moram da otvorim prozor. E, izvinjavam se, morao sam da otvorim prozor jer mi je nešto nestalo vazduha, malo je ova prostorija gdje snimam, ovaj pa da ne zemam non stop. Dakle, oni su morali da igraju igru klikerima i oni su uglavnom izmišljali, kažem, neka svoja pravila. E, tu je ovaj igrač broj 1 bio onako kao, on je, pošto kao ima taj tumor na mozgu i tako dalje, on je tu kao nešto lutao, ovaj nije mogao Chang Li da ga navata, to je bilo katastrofa. Onda ga je Chang Li čak bio prevario kao za neki tamo kliker, deda se pravio kao da je to ignorisao i tako dalje. Onda, ne znam, Suzuki je našla tu devojku, jer oni u stvari da, njima niko nije rekao da će oni igrati jedno protiv drugog. To je bio glavna stvar, znači samo jedan od njih može da preživi, jer ako su se, na primjer, oni muž i žena koji su zajedno, oni su tek kada je počela igrica u suštini shvatili da će oni igrati jedno protiv drugog i da će jedan morati da pogine. Na primjer, ta igrica mi je bila dosta onako emotivna, zato što ne znam, na primjer, to je bio jedan Indijac, on je sa ovim kao profesorom, to je sa ovim akademskim građaninom igrao i taj akademski građanin ga je baš prevario bio, on mu ga ono neko kamenje stavio, ali neću da vam sve detalje. Uglavnom, poginuo je taj Indijac tu. Suzuki je igrala sa tom devojkom jednom koja nije bila toliko bitna do tog momenta. Neka bude Hiroshimi, ne znam koji je broj imala, ali može da bude Hiroshimi. I uglavnom, njih dve su odlučile da oni ne igraju do zadnjeg momenta, nego kao na kraju da stanu, da bace kliker i koja bliže baci zidu, kao ta je pobednica. I Suzuki je tu, pričala su životnu priču, baš je bilo onako strašno zagledati to. I uglavnom, Suzuki je bacala prva i onako bacila je onako solidno blizu zida i onda je došla ova druga Hiroshimi i ona je bukvalno, meni je to bila toliko emotivna scena, ona je bukvalno samo ovako pustila kliker na pod, znači bukvalno evo ovako, ona nije htjela da se takmiči sa Suzuki jer je bilo žao kako ona ima životnu priču i kao ima za koga da se bori i tako dalje, ovaj, i Suzuki je tu pobedila, to je bilo baš emotivno. Inače, meni sad ne idu stvarno suze, iako mi niko neće verovati zbog toga, nego mi se zeva, ovdje morao sam da otvorim širom sve prozore. Uglavnom, to je bila ta igrica i uglavnom posljednja igrica, odnosno pretposljednja polufinale, bila je igrica Stakleni most. To je bila jako, jako, jako morbidna igrica. Oni su morali da se podele, da svako izabere kao od 1 do 16 broj, čini mi se od 1 do 16, i u stvari oni nisu ni znali koje, šta biraju, u stvari su birali redosled kojim će ići na taj, po tom mostu. Ovaj, i uglavnom, most je stakleni i kockice su onako random, kao šahovska polja. Ova, i ne znaš koja je, koja od tih staklenih ploča je stabilna, odnosno koja neće pući, a koja će pući. Jer ima, ne znam, kao neka otkaljenog stakla, ta otkaljenog kao neće, od običnog ako staneš ti propadaš dole, također sa te neke ogromne visine i padaš naravno u smrt. I uglavnom oni su odabrali te brojeve i to je bilo onako isto strašno baš za gledati. I u toj igrici preživjeli su uglavnom najbitniji glumci do tog momenta. U stvari ne baš, možda ovaj jedan nije bio toliko, ali ajde i on je. Uglavnom, preživeo je Chang Li, odnosno 456, Suzuki 67 i 200...
sad da vidim koji je to broj njegov bio, 218, da je kao profesor, odnosno akademski građanin, bože, wow. I uglavnom, oni su kao jedini se spasili iz tog mosta i onda su im oni priredili neku večeru i tu su uglavnom imali noževe. Ja sam mislio da će se tu pobiti na toj večeri, međutim, jok. Oni su otišli posle u spavaću sobu i uglavnom, pošto je Suzuki bila povređena od stakla, njoj je stvarno bilo loše, ali se ona odlučila da se drži u timu sa Chang Liem, a protiv njih je bukvalno bio taj profa. I taj profa, odnosno taj sa faksa, je ubio Suzuki. Meni je to bilo baš žao. Međutim, opet ja nisam baš siguran skroz, jer ono kao, kad su oni njih ubacivali u te furune, da su ispaljivali tela, negde, odnosno za kremaciju, negde, pošto smo vidjeli da je tu onaj doktor radio kao vadio organe iza i tako dalje. Mislim, kažem, ja sam vama u suštini prepričao igrice, ali da biste ukapirali celu seriju, naravno morate gledati, ima puno detalja koje ja nisam. Uglavnom, nisam ja siguran da je ona 100% umrla, ipak je ona previše glavna da bi umrla tek tako. I uz posljednjoj, odnosno finalnoj igrici, borili su se Chang Li i Profa u toj Squid Game. I uglavnom, tu je pobedio Chang Li i on je kao osvojio sav taj čitav novac i on je kao otišao odatle. Chang Li ima ćerku, on je razveden, ima ćerkicu, žena mu se preudala i oni treba da se sele valjda u LA. I on je u suštini, njemu treba novac ne bili zadržao svoju ćerku. I onda je on tako godinu dana, to mi je bilo onako u filmu glupo, kao godinu dana je on tako blejao, razumeš? I kao nije trošio novac i to kao okej, njegov choice i tako dalje. Ipak ti je to trauma, toliko ljudi prežive, umre, samo ti kao preživiš. Nije trošio ništa, ali gdje je on bio u tom periodu od godinu dana da ode kod ćerkice ili bilo šta? To se nije prikazalo i sad kao tek on posle godinu dana odlučuje da ide kod nje. Uglavnom, on upoznaje dedu, to jest ponovo se sreće sa dedom. Deda je preživeo, taj igrač broj 1, i u stvari se ispostavlja da je deda uglavnom glavni šef te igrice, s tim što se tokom cele igrice naravno pojavljuje kao šef koji im je, to je bio također jako bitan lik, neki policajac koji je tamo radio nešto, njegov brat se kao tu neka takmiče, pa je se ispostavlja da je taj njegov brat taj šef, kao uglavnom deda je izgleda šef šefova i on je izgleda osmislio čitavu tu igricu, pošto jako on tamo, on je i ta stara generacija pa zna sve kao te njihove tradicionalne igrice. I u stvari je poenta cele priče kako su oni ekstremno bogati, na primjer taj deda i tako ti neki koji su smišljali tu igricu, jer tamo su došli neki na finale i tako da gledaju kao ugledni, ne ugledni, nego ekstremno bogati ljudi. I oni nemaju, oni ne znaju šta više s tim novcem nego da se zabavljaju. I uglavnom Chang Li se sreće s tim dedom i njemu tek tada u glavi sine deda u stvari kreator igre. I oni su u stvari igrali još jednu igricu, deda i taj. Oni su vidjeli su ovako nekog lika koji stoji na ulici i pijan ili šta već, srušio se tu na ulici. I deda je rekao, ajde da igramo još jednu igricu, kao ukoliko mu neko dođe do 12 sati i pomogne, kao ti si pobednik, ukoliko mu niko ne pomogne, kao ja sam pobednik. Uglavnom, tačno u ponoć, nikomu nije pomogao, deda je umro. I dakle, samim tim umro je u tom momentu glavni bog te igrice je umro. I sada ja razmišljam da li će biti u sljedećoj, pošto je nastavak će biti, jer nastavak, pazi, onda kao Chang Li ide ide ka avionu, dobio by the way vizitku da opet učestvuje u igricama. On ide ka avionu, da ide u LA i naravno kad je stao na vrata, prc, okreće se i kao neće da ide u avion. Nego naravno ostavljen je čitav prostor za novu sezonu, što će naravno i biti. I uglavnom, šta možemo tu da zaključimo? Meni je neverovatno da, ja se izvinjavam što je ovaj video se ovoliko odužio, ali prosto ja moram tako. Meni je neverovatno to, ta tako pohlepa za novcem, jako mi je tužno da vidim te životne priče kakve su i ne mogu da verujem šta ti bogati ljudi, jer ja stvarno mislim, na primjer,
Uvijek sam to razmišljao, stvarno ne, nije to sigurno interesantno kad si baš toliko bogat. Naprimjer, baš se neki dan sprdam sa drugom i kažem, pazi, kad ti imaš toliko para, naprimjer, i tebi ništa nije bitno koliko šta košta, nije ti bitno koliko ti košta da se obučeš, nije ti bitno koliko ti košta bilo šta, ti sve možeš da kupaš, pa nije li to dosadno? Koliko ja kažem, ja bar idem gledam koji mi je parizer jeftiniji, mislim, bar imaš neku zanimaciju u glavi, razumeš? Uglavnom, kontam da je njima stvarno ekstremno dosadno tim baš ogromnim bogatašima, ne znam ko je sad toliko, ono, Bill Gates i tako dalje, mislim, šta ćeš ti, čoveč, ono, bukvalno, idi, brate, kupi neku kuću na nekoj selendri, blej tamo i čuti. Jer šta drugo možeš, razumiješ? Znači, možeš apsolutno sve sa novcem, ali nemaš više nikakvu čar, neku borbu, nešto, razumiješ? Jer svi mi se borimo kroz život, želimo da obezbedimo sebi što više, ali zamisli sada, stvarno ja kažem, verujem da je mnogima čak i nezamislivo, i meni je, na primjer, nezamislivo, da sad baš imaš neograničen izvor novca. Ne znam. Ali opet mi je nevjerovatno da ti sa neograničenim izvorom novca da osmisle tako morbidnu igricu, da im je to tako strašno, da je to bilo apsolutno i svejedno, da svakako ima taj tumor na mozgu. On je znao, na primjer, deda je preživeo tu igricu, a tu se vidjelo posle, mislim, preživeo, znači ovi ga bukvalno nisu ubili kad su trebali da ga ubiju, ali... vidi se, na primjer, on je odustao u pravom trenutku, jer onda otišao posle na najstakleni most ili na Squid Game, on svakako tu ne bi preživeo. Ali opet se on tu kao grabio i onda eto sad kao naš on umro. Nije njemu ni stalo posle toliko do života, niti do bilo čega, nego do samo to neke jeftine zabave, to jest jeftine, malo skuplje zabave. Tako da... cijela serija ima dosta poruka, nisu te poruke sad, ne znam, Dositej Obradović i Narodne umotvorine, koje nikad niste čuli, niti bilo šta, ali sama serija je jako interesantna za gledati, ja je stvarno preporučujem da gledate. Malo onako ume da bude mučno u nekim momentima, ali eto, ko voli da zna sve, gleda moj video, pa će mu biti lakše. Ja bih volio da mi je neko ispričao pre nego što sam gledao šta će se desiti, jer ja, meni je too much, ja kažem, ljudi, prvo starim od stresa, svaki dan imamo stres i zamislio još gledam 9 sati seriju, razumeš, i da se stresiram sve vremena, pa da mi na pamet bolje da mi neko kaže, razumeš šta ima, pa da se lepo opustim i da gledam sa uživanjem. Šalo na stranu, uglavnom ja sam ispričao skoro sve igrice, to jest ne skoro sve, nego obuhvatio sam vam te igrice, glavnu pointu serije, ali ima puno još, naravno, pozadinskih stvari, jako mnogo ima emotivnih trenutaka u čitavoj seriji, porodice od Changlija, od Suzuki, čak i od ovoga profe, njegova majka predivna, radi na nekoj pijaci, prodaje skušu. Jako zanimljiva serija, tako da je stvarno od srca preporučujem. Ne znam šta više da vam kažem. Kažem, serija je interesantna, za preporuku za gledati, mislim da ipak vredi ovog hajpa koji se digao, tako da, eto, to je to, javite mi ako ste gledali, koja su vaše mišljenja, ukoliko niste, kada odgledate, javite mi, ili ako ne želite da odgledate, javite mi zašto ne želite da odgledate, tako da, to je to, lajkujte video, prijavite se, odnosno subscribeujte se na moj kanal, obavezno kliknite na zvonce da vas ne bi ovaj Squid Game-a stigla. Šalim se da bi vam stiglo obaveštenje kad objavim novi video i zapratite me na Instagramu željko.petričević ili na Twitteru petričević.z i to bi bilo to. Javite mi kako vam se dopadaju ovi videi i ove recenzije i tako dalje, da li da nastavim da snimam ovako za ove serije, to mi isto jako interesuje. To bi bilo to, ja vas sve puno pozdravljam, vidimo se u narednom videu. Ćao!